Tu ste. Dobrodošli u moj skromni dom. Izvinite na neredu, ali svaki dan ista priča. Jedna u školu, druga u vrtić, treća na posao, mislim na muža. Dok sve ovo pospremim... Nego nismo se dugo videli, a nekada vam iz kuće nisam izbijela. A bilo nam je lepo. Zajedno smo proputovali Srbiju uzduž i popreko. Mnogi kažu da sam pola Srbije poženila, da se druga polovina baš dobro provela po svadbama. Da, narod. Da. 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 Da, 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 da. Usrećila sam i sebe. Postala sam gospođa Stojanović. Da. Irena, hoćeš li se udati za lepog Dragoljuba? Devojački pristanak, da! Imam dvoje dece, doduše mali stan. Zato sve mora uvek da bude cakum pakum i na svom mestu. Naročito kada ti dolaze gosti. Ušli. Kumovi, ništa iz uvanja, a? Šta bi ovo, Brankice? E, draga moja Irena, da viš kako je to kad ti ulete gosti nenajavljeno i isprljaju ti sve po kući jer se ne izuju. Dobar dan. O, pa ne mogu da vere. Da li biste vi da se ženite? Rada. Te ti je draga. Ajde. Dobrodošli. Gde si? Si normalno. Zdravo. Ćao. Ubi da se udeš. Pa ja bi, ali sveče izum. Ti nisi normalan, je li ti strašno? Ti si... E, ovo je ona polovina o kojoj sam vam pričala. Ona polovina koju sam oženila. A mogu slobodno da kažem da sam ja zaslužna što nas je ovoliko puno u kući. Da nije bilo svadbe, da ja nisam tu šurovala, ne bismo bre imali ovoliko ljudi, ovoliko lepote sada kod mene u kući. Hvala ti sad da dođeš 100 evra mesečno. Pa gde ste? Ja kada sam prijateljima rekla da mi dolaze Ljuba i Brankica, si se rekla, ko? Onda sam rekla, Ljuba Beat Street. Tako Ela sam rekla, Dobrivoje Topalović i Lepa Lukić. Ela bi, svi su rekli, wow, pa gde su tu ljudi, gde su se sakrili? Gde su pobegli? Gde ste pobegli? Koliko se nismo dugo videli? Od 2005. Od 2005. Da li je moguće? Jel tada se ništa nismo promenili? Baš smo onako isti smo, skroz. Gde ste otišli? Na vrhuncu slave. Devojčice ludele za Ljubom, momci za Elom i odjednom samo svadba i odoše. Pa upravo zbog toga morala sam da sklonim od cijelih tih devojaka. Daleko od očiju tih lepih devojaka što su ga... Pošto naše devojke najlepše, to važi od uvek. U Nemačkoj nema tako lepih devojaka, zato je model u Nemačkoj. A zašto ste se odlučili za taj korak? Da bi stvarali porodicu. Zato što smo mi, bavili smo se muzikom, to je neredovan način života od vikenda do vikenda, čitava ta mašinerija od albuma do albuma, od pesme do pesme. I nikako ne možeš da staneš, da kažeš ajde sad da stvaramo porodicu i ne znam ja šta. I sve je to nekako postalo isto kod nas ovde u zemlji malo čudno. Neke drugačije vrednosti su se pojavile i onda smo odlučili da se povučamo negde u ilegalu i da stvaramo porodicu. To je nama i jeste bilo na prvom mjestu. Mi smo 8 godina zajedno bili pre nego što smo se venčali.
Pre nego što si nas venčala. Pre nego što si nas venčala. I onda smo eto otišli tamo i eto, bili smo vredni. Mi leti kad dođemo u Srbiju, sretnemo se sa našim kolegama iz 90-ih. Oni su uglavnom svi na lekovima nekim. Ne, tako da uveče izađemo ovde po Beogradu, ima prelepih klubova, splavova i nekad i uzmem mikrofon i otpevam po koju, čisto da me mine želja. Kao kamikaza, sruši se na mene, sruši se na mene ti, nisam više mada, spremi se za udar, spremi se na udar ljubavi. Klinci slušaju muziku maminu i tatinu, a? Šta kažeš, Kristijan? Tata nije trebao da poče za... da se bavi muzikom ovdje. Da, da. Što? Ne može da peva, majke mi. Ja moram da plaću, moram da idem u sobu kad peva ili kad čujem jednu muziku. Ne. A znaš šta je knjigom stvar? A? Pa malo. Nešto, a? No, ali neću da pevam, ružno je. Ružno ti? Pa meni je ružno. Obišao sam sve gatare i vračare, molio Boga da mi pomogne da nađem te, ali od tebe ni traga ni glasa, sve mi se čini da mi nema spasa. To vas pitao djecu. Mogu kažem, samo ima zabranu da gleda televizor mešta, da? A nije, ponosni su. On se sad malo i folira, oni su ponosni jer ima dosta naših klinaca isto i u njihovim razredima. Čak... Čim se bavite u Nemačkoj? Znate kako kažu, kad odu, djecom samo, uglavnom naši kad odu tamo ne mogu da rade u struci, peru sudove, ljudi rade neke poslove da bi preživeli. Sad, kakve, kako se ko snađe? Vi ste imali sreću jer su tvoji u Nemačkoj. Ti, jesi ti tamo rođena? Ja sam rođena u Nemačkoj. Tamo si rođena, a mi nismo otišli trbuhom za kruhom tamo. To je to. Tu, imali ste tu ima, onako dobru odstupnicu, tu ima neke razlike u tome, što ljudi koji eto odu trbuhom za kruhom, oni moraju tako. Srušit ćete mi kuću. Međutim, nije sramota raditi bilo koji posao, naravno koji je pošten. Sada radim u jednoj špediciji. Imam 15-ak mojih vozača, ja radim u birovu kao šef te filijale. I to je to funkcionalno. Treba li vam sekretarica? Brankica radi u Porsche-u. I tako imamo najnormalniji život. Znači radimo, super. Deci idu u školu, imaju boravak. Može da se zaradi toliko da ne razmišljaš o tome, ide leto, da li ću im priuštiti godišnji odmor, da li ćemo moći da odemo 10, 15 dana ili 7 dana. Ja, zavisi kako i... živiš. Znači, pa kako je... živite? Pa mi živimo normalno. Znači, ne oskudevamo je sad ni o čemu, to je isto, mislim, kao i ovde. Ako neko sada štedi ili štedljivi ili zna da štedi, zna da uštedi, može da uštedi. Ako ne, mi baš ne znamo da štedimo i sa četvoro dece ne možeš nešto mi puno. Mi radimo i uživamo u tome, znači mi nismo sada u fazonu. Mi nismo otišli tamo da zaradimo pare, da kupimo Mercedes i da se vratimo. Dobro. Mi jednostavno ili da zidamo ovde sad neke kućice i vile, nego hoćemo da maksimalno sada tamo uživamo u svemu tome što imamo i da priuštimo godišnje odmore i da deci što više ostavimo. Da, kada dođete ovde, radujete se, verovatno, kad dođete na odmor, viđate dragi ljude, tamo je, znaš kako kažu, arbajt, arbajt, nema šale, ide se u školu, radi se. I kad dođete ovde, kako vam sve izgleda život? Kako vam izgleda ovo kad... Žao nam bude. Žao, nas, žao. Kako ste se kao roditelji snašli? Imati četvoro dece, ali kako četvoro dece vaspitati i kako od njih napraviti prave ljude? Jer postoji recept za to? Pa mi ne znamo sad kako je s jednim ili dvoje. Mm-hmm. Jer Tamar i Danijel su blizanci i ne znam, mi smo se nekako navikli sa četvoro. Ja ne znam sad kako bismo mi sa jednim ili sa dvoje. Da li imaju roditelji sa četvoro dece vreme jedno za drugo? Pa teško, mi više pričamo preko telefona nego kod kuće. Kod kuće mi kad se sretnemo... Na putu s poslom. Da, posle podne kad se sretnemo, onda mi sednemo, pokušamo nešto da pričamo i onda oni dolaze, da je ovo, da je treba, ovo treba, ono, onda ne možemo. Da, ja joj zakažem sastanak kad deca zaspe, kažem, nađemo se u 10 u bašti i tako. Aha. Da. Ko momak i devojka. Kažite mi, jer spavate svi zajedno ili ima svako svoju sobu? Rotiramo se. Pa rotiramo se kako kad. Znači, na primjer, ja uglavnom, Tamara i Daniel su sad u fazonu da im još treba ta blizina, onda uveče
malo čitamo priče, pričamo bajke i... Pričamo bajke kao dobit ćete nove patike, dobit ćete igračke. Prepričamo im bajke. Ne, dobro. Mi njih ne forsiramo ih ništa, oni se bave sportom, svako bira sebi. Kad hoće da ide, ode, kad neće, ne ode. Mi nismo ono bolesni nešto sad roditi, da ih teramo, da ih nešto forsiramo. Važno nam je da budu dobri ljudi u životu i da se oni drže sutra zajedno, jer mi ne planiramo da se vraćamo ovdje, mi planiramo da ostanemo tamo, Bože zdravlja, da imamo unuke i to, i onda šta ćemo mi više onda ovdje u Srbiji? Jel govori srpski? Mislim, malo smo nešto pričali, ali jedino komuniciram s Kristijanom, oni me gledaju okoliko, ne znam da li se stide ili... Pa, govore pomalo, onako, ali mi sad ne možemo da ih forsiramo puno, ja pričam srpski sa njima i Brankice isto, ali ne možemo puno da ih forsiramo, oni su krenuli tamo u školu, oni moraju da se tamo integrišu, integrisali smo se, ne glumimo tamo, ne znam, neko luzilo. Kako to znači, kao političar, mi smo se integrisali. Pa jeste, to je najvažnije njima tamo. Da oni vide da se stranci integrišu, da se poštuju njihova pravila. Čega se ti, Brankice, plašiš kad su deca u pitanju? Pa ne znam, ja se sekiram samo... Da ne oženi neku Turkinju. Ne. Ja sam, dobro. Što se toga tiče, ono, bitno je da su oni srećni, da li to... A koji su tvoji strahovi, čega se ti plašiš? Pa uglavnom to oko zdravlja i najviše se sekiram, ono, najbitnije mi je da su zdravi i... Da li ste usaglašeni ili imamo onog dobrog i lošeg policajca? Ne, ko je to smo, kod vas? Tu smo potpuno istog mišljenja, znači... Ko je strožiji? Mamo strožija? Istog sam mišljenja, to je moje mišljenje. Ne, ja uvijek kažem, idi pite mamu, idi pite mamu. Jedan skladan, divan brak. Da. A drago mi da je tako, zaista. Znači da mi obećate da ćemo se vidjeti u skorijem nekom periodu, da ćemo nastaviti druženje i da vi budete dalje tako nasmejani, zadovoljni. I deca su super. Hvala. Ja volim kad su deca ovako slobodno, nemoj da ih gledaš tako popreko, molim te. Pa okay. Mislim na mene su. Ma skroz, okej. Okay. Pa dobro, i mama je zaslužena za tako nešto. Jeste. Ajde slobodno, klinci, uzmite kolače i opustite se. Nemojte... Da gledajte to što tata gleda strogo ispod obrova. Hajde. Pa ćete da ručite. Uzmi slobodno, ajde, služite se.